S moje leve strane, naravno, Anabela Atijas, za koju se mislio da je nestala. Ja sam pročitao naslov, nestala. Izbrisala se sa Instagrama. To sam posle pročitao u tekstu. A šta treba ti odgovorim sad na to pitanje? Pa ne, kažem, zašto to? Ajde, Pa jednostavno ne želim da komuniciram na taj način ni sa svojim fanovima, ni sa onim koji me ne podržavaju. Kada bude nekih lepših povoda, kao što je ove večeras. Tako je, da. Onda ćemo da... Ne, dobro, ti si sada u vrtlogu ovog ludila koji se dešava u Zadruzi. Ni kriva, ni dužna, mislim da si uvučena mnogo u neku priču koja postoji, ali dobro. A dobro, i to će proći. Tako je, pričat ćemo o ovim stvarima o kojima se govori, tako je. A i mi ćemo proći, tako da. Gde ćemo proći? Pa proći ćemo. Koji sve što prolazi. Misliš ono iskopniti, nestati? Kako smo krenuli na putu? Jao, Bož, sad se već uplašio, naša pogodila. Ovo sad, molim te, okej smo. Imamo još vremena. Da se završi emisija. Da se završi emisija.